Haydi. Tá potica, brzo mi drago. Mine i dobrodošli na moj kanal u moj novi video. Današnji gost je naravno Cale! Ja obožavam da se izblamiram kod Amine, tako da vi ste to tražili i ja sam danas sa vama. Sad ako me ukranjaš. Sa Caletom uvijek snimamo neke onako malo teže, sramotnije videe na ukranju. Jer on može, jel tako? On je jedini koji može. E, to to si tjela da kažeš. Ne, ti si jedini koji uvijek pristaneš na moje budalašte i hvala sve tome. Najboličniji osnovi. Ovo je samo za kamere, van kamera se koljemo. Kao što vidite po naslovu ovog videa, danas vam snimamo istina ili izazov. Rekla sam da postavljate neka teža i neugodnija pitanja. Tako da, tu ste i ispoštovali, pitanja su dosta teška, imamo i cool izazove. Zabavno se nismo posvađali, ja sam tražio da mi pročita pitanje pred njime. Ne, rekao dobro. Ja volim da je to sve ovako realno. Zato je meni vrućina, ja već osetim da mi nije dobro. Tako da, sad ćemo odmah da počnemo. Prvo pitanje za tebe. Kad si izgubio nevinost? A ovo gleda i moja mama. Neću ti reći. Izazov. Popi cijelu limenku Pepsi. Jesi sigurno? U 10 sekundi. Cijelu? Da, počnimo. I onda treba da podrigujem pred ljudima, to i hoćeš. Dobro. Ajmo, jedan, dva. A ne ide još. Ajde, jedan. Dobar je, nisi. Ja. Ajde, 20 sekundi već. Ja podrignut ću, naš koliko ću podrignuti. Jedno pitanje onako iz dubine duše koje je neko postavio. Koliko si momaka imala do sada? 3. Samo? Da. Pa dobro, su bile iskrene veze na 2 nedelje, mjesec, godinu, 3? Iskrene veze. Iskrene veze? Da. Znači na 2 dana, 3. Novi loš. Ovo je sad pitanje i za tebe i za mene. Za koju jednu osobu smatraš da je tvoj istinski i najiskreniji prijatelj? Ja za Editu Bibu. Ja imam osobu za ceo život, Mile, prepoznaće se, inače je žensko. Ja zove Mile, tako da eto Mile. Da moramo promijeniti jedan dio na sebi, koji bi to dio bio? Oj, oj, ima više delova. Ja bi se remontovao samo tako. Znači, podbradak, odmah bi ga sklonio. Nosinu bi operisao, da imam malu nosinu i... I to je to. Mene je kao prvo strah operacija. Laže, odmah će se operisati za 2 godine. Ne, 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 ja sam nesvijesla da se moram operisati, ali hajde da kažemo da možda uradila neki advertisement ovako. Odvratno, dobro je pa se bojiš. Da pročitamo zadnju osobu s kojom smo pričali na Instagramu. Ja sam Andri poslala poruku za mi. Ja sam se sa Leom dopisivao. Da li si nekad bio ljubomoran na nekog youtubera i ako da na kojeg? Pa bio sam više puta ljubomoran, ali ja njima to uživo kažem. Ali moram ime, jel? Da. O, pa da, pa bio sam ljubomoran i na Ružu, i na Anu, i na Leu. A pa to nije bilo pitanje. Da moraš da izabereš jednog youtubera, da budeš sa njim u vezi, koji bi to youtuber bio? Moraš, znači moraš, raspada se zemlja, umiremo svi, ja prvi umirem, eliminiši me odmah. Malo me strah Caletovih izazova koje će izabrati, tako da će odgovoriti na pitanje. Inače, najiskrenije, ja sam sa svima jako dobra, ali ne bi nikog baš izabrala da budem u vezi s njima, ali pošto moram izabrati jednu osobu, vjerovatno bi rekla Pave, samo iz razloga što upam Cale ja da smo zajedno, on ja bi se poklavao. Da. On ja bi se doslovno poklavao. Doslovno, jeste. Već prvi dan ja bi se... Jeste. Ta veza bi pukla, a Pave je nekako sad prefin, divan. Otvorena za vezu s tobom. Pave je najbolji prijatelj. Aha, bila bi s njim. Šok. Ne bi bila s njim, ali bolje s njim nek sobom. Amina, kad mi se ponižaš, staviš u stolicu i idem se s njim, šok. Zadruga. Ko ima više kilograma, to sam tek sadila pitanje, vidite po njegovom podbrku ima. Ja sam se naprasno bojio. Od muke. A te sladak si. Ga me utešio kao, no da, vidi se, hvala ti. Debel sam kao krmač. Reci mi, ko ti je najlošiji youtuber s naših prostora? Kako to da odgovorim, pa to je ja. Jeste, pa... Moram i ja odgovorit, ali ja neću odgovorit, daj mi izazov. Mislim, ja ću odgovorit, ali ću uzeti izazov. Ali ne možeš reći sebe. Pa, ali ja imam razlog zbog sebe. Ne može, moraš, ako eliminišiš sebe, nekog drugog moraš, reći nije fora da kažeš sebe. Pa, glupo je, ako kažem, odmah ćemo u dramu ući, tako da uzimam izazov. I ti uznaš izazov. Kad tako zabiberiš, sad moramo oboje izazove. Ošamarite jedno drugo.
Izazov je baš onako na mestu, pošto ja u frižideru samo što nemam čoveka, bože me oprosti, mrtve pacove, moraš da pojedeš nešto iz mog frižidera. Ne, pića imajte kako je pun, ali ovako da pojedeš nešto. Ljudi, u njegovom frižideru govorim, on meni, ali mi našto ne doručkujemo nešto iz frižidera, rekao, cale, odkad tu sve stoji u frižideru, sigurno je rok trajanje, jeste ko moj nije, i vadi sir, sirku, kamenca, možete čoveka ubiti. I ja to dajem trovanje da dobijem. Dobro, meni se sviđa jedan izazov koji su ljudi napisali za tebe, da legneš na pod, pjevaš refren moje pjesme i glumiš da si u spotu. Ali ćeš pustiti pesmu? Ne. Da pusti. Aj dobro, pustit ću ti. Da, nekako mi boli, mogu. Važi, ajmo sad do frižidera. Evo Caleta ispred frižidera, ajde Cale. Evo što mori. Kamen. Jel stvarno? Tiže kamen. Gori, znaš ti otkad to tako tu stoji, mislim da se i vidi, a... Pa da ti ostacija, Mina, mravi će mi se ovdje šok, to će da uzistiš. Epski moment probavanja. Vratila je, znači, korona. To je to. I kakva je? Hoćemo utiske. Kakva je? Malo je zgubila okus čokolade. Sata kasnije, ona čak i kad proba, ona kao kad edituje, isto. Ne, kao i kad snima, tako je i kad proba. Ajmo sad da Cale pjeva moju pjesmu. Ajde. Hoćemo na refren. Evo ga ljudi, epski moment. Hoćemo na refren. Ajde. Pjevaj! No. Stvarno ovi izazovi se ne isplate, ali ne ja da ti kažem. Iskreno ljudi, Cale je bio blag prvo meni, ja sam očekivala da će lupam na sud punu kašku kečapa ili tako nešto. A bio je, i Senf je bio. E, ima jedno pitanje, nešto što su se ljudi sjetili od prije. Da si ti spominjao jednom u mukbangu. Da. Sa kojim youtuberkom si u svađi? U svađi? Pa opet da kažem, pa to mi glupo. Ali nisam rekao ime. A pa i sad treba ime da, neću, izazov uzimam. I popit ću malo da se smirim. Stvarno se bezobrazno što mi samo tako na zlo me teče. Trebaš da staneš na prozor i da se prodareš, ja sam Borenka. I sad svi trebaju da znaju, to je sad baš vreme kad ljudi idu iz škole. Evo naše Blaže. Čekaj da otvorim širom prozor. Da te dobro vide ljudi. Ti reci. Al moraš na najglasnije. 3, 4, sad. Ja sam Blaženka! Osjećam se kao da imamo 5 godina. Znaš ono, kad vrištiš ko ti se sviđa, ono brec moment. Ja sam Blaženka! Ja! Da, da! E tako, sad kad si mi izblamirala, zatvori prozor. Ajde, gledaj na sveće. Ja ću te pitati jedno pitanje koje vjerovatno publiku najviše i zanima. Ti nikad nisi to pričala o tome. Gde ti je otac? Izazovam. Nećeš reći. Pošto nisi htjela da odgovoriš na moje pitanje, koje je sve zanimalo, ja ću onda izazov da ti postavim, daćeš mi svoj telefon, odključaj mi. I ja ću na tvoj story da postavim tvoju sliku trenutno sada tebe. Dobro je da sam se našminkala i spremila. E? Ja, neće ni mutna da bude slika, šok preživljam trenutno. Preljepoca, pa iskreno nismo u kopu. Nisam. Šta mogu da napišu što hoću? Da. Al pas, ne u kanalu. Malo mi. Jel da sam lepa, anketa. Odvratna sam, prelepa sam, ću staviti anketu. Pitanje za tebe i za mene, da navedemo po jednu vrlinu i jednu manu jednog od drugog. Ajde, hoćeš ti pa ja ili ja pa ti? Ajde ti pa ja. Aha, pa dame imam prednost, znači ja, hvala ti. A zašto ja? Ajde, slušamo. Mana joj je, sad ćemo se posvađati. Nećemo, ja neću ništa loše reći, plaho. Ti, kao polako, ja kad me umirujem. Pa iskreno, zato što ponekad gledaš samo sebe. Zašto? U slučaju između mene i tebe. Zašto? Lupam, evo sad, snimamo ceo dan klipove i sad dođe red na mene, ono kao, ajde. I ja opet meni neko kaže tako, ajde, onako lagano. A to je njegov problem, to vam je kod Caleta, tu ja hoš da istaknem kao tvoj man, što je Cale paničar i sve preuveličava. Da. Ali on meni dođe i kaže da mi zetu video, ja mu zetu video i onda ja opet i dalje gledam samo sebe. Ali nije rekla ti da si, ali nisi vrelinu čula. Vrelinu! Vrelinu! Ja kad slušaj da šujemo vrelinu, koja je moja vrelina? Neću reći. Hajde. Što bi sad? Hajde. Zakam da kuj sponižava i uvijek ima tako materijala za mene. Ne, pa meni je kod tebe znači mana da si paničar, da sve preuveličavaš i uvijek voli onako malo da doda, da zabiberiš, što bi se rekla.
što je bezobrazno. Juu, kad se ja sad izdeliram u klipu tebe. Ajde sad, Vrlina, Vrelina. Vrelina je ovaj, pa, ja ga tražim. Što preživljavam? Nije. Okej, previše je dobra. Previše je dobra i previše ljudi koriste. A ja sam tu htjela za tebe reći. Ja sam kunim se htjela da se previše fini, da sam svima nešto lijepo, polako. Da, i ti isto, previše dozvoljavaš. A to nam je, vidiš, to nam je i Vrlina i Mana u jednom. Mi kad smo se našli previše dobro. Ovo je momena kad smo se volili. Kako ide ono? Prijateljstvo nema granice. Da, da li se trenutno dopisujete, mislim, neka u ovom momentu, ali kao inače, sa sobom koja vam se sviđa? Mogu ja prvi. Šta se dopisuje? Ja se viđam s njom u svom društvu, niko ni ne ferma, ni 2% da između nas nešto ima. Tako da, gorimo. Ja ću skromno samo da odgovorim sa da i da nastavim da. Tako da veliki pozdrav za nju, ona zna koja je ta, trenutno nije tu. Imamo novo pitanje, da li smo u vezi? Ja stvarno ne znam, tačnije bilo je pitanje da li smo u vezi, da li smo ikad bili u vezi. Je li tu niste pogledali našu i događa sam ja bilo? Mi smo odlučili da raskinemo posle tog videoklipa, pošto u montaži smo se poklali. Znači, tako da... Ali bili smo u vezi. Bili smo i bilo je lepo, bitno da je nekad bilo. To je to. Ja ću ti postaviti jedno pitanje. Kako ti se zvao prvi momak? On mene samo oko momaka pita, malo mi neprijatno, ajde se ono izgovor prizna. Pa znaju oni. Pa, kad on zna ko je taj. Znao tako. Je li te on prati? Ne. Ne? Pa šta čekaš, radi se, gledaj. Je bila lepa već zemlja? Očajno. Očajno. Hoćeš story time. Bila jako dosadno. Dosadno, pa kako ste bili zajedno? Dugo nešto. 3 mjeseca. Zamisli koliko si ti smorila u toj vezi. Da, zato izašao da igramo šaha. Šah? Izašao da igramo šaha. Što je bilo iskreno, posebno tad sam bila još mlađa, razumijete, imala si pa 16-17 godina. Sad je prepička boginja pred nafurana, znači sad kad je šah po mene, što ona figura kud me kida ih zubima. Nije to, ali kontaš ako nas bili ljudi od 70 godina i on jasno nije. Ja, zato nije romantično. Da, bo da našao sebi takvu vezu. A uvijek si gubila u šaku, pa ti to boli. Trauma. Bravo. I jedno pitanje koje verovatno sve vas zanima, to sam vidio po TikToku kad postaviš da ti postavljaju pitanje, to ti većina postavi. Da li imaš momka? Da li bi kada ušla u reality, evo na primjer u reality zadruga? Ja ne bi ušla. Za milion evra ili bi ušla? Znaš kako, to je s ogromno. Ja, znači kad se bolim. Sad pogazim svoju reč za pare. Ne. Milijon eura realno je ogromna svota novca. No, toliko ljudi možeš i pomoći. Možda na mjesec dana za tu svotu novca, ali no, nema... Nema ti para za koji je ušao na 10 mjeseci, jer ja smatram da bi ja mogla izaći samo s papirom da sam luda. Znači, zamislite sad izetitu je to ovaj video ulazi. I se na me, Emil Efendić, bravo! Ne ljudi, ja ovo moram, znači su li gledali. Vuk, ma... Da li bi opet ušao u reality, nikad u životu. Ako bi ušao u reality i ako ikad uđem u reality, to mogu ja, a i svi ostali da smatraju kao poraz moje karijere. Da moraš da izabereš jednu youtuberku, s kojom youtuberkom bi bio u vezi? Moraš odabrat i ti s mene to pitao. Pa dobro, mislim, evo, ja moram prvo da kažem da ja ne podržavam takav tip veza. Ne volim da oboje budu ili youtuberi ili da budu lupam pevači. Sad lupam, ja budem s nekom youtuberkom u vezi i svi me pitaju gde je ona, šta je ona, ovo, ono, i onda mi raskinemo. Ne znam, onda publika je valjda navikla da mi budemo stalno zajedno, da zajedno snimamo klipove i to ne podržavam. Dobro, ali moraš izabrati sad evo ovako, da moraš samo reći jedno, hajde. Pa bio bi se Leon Stanković. Zato vam može da posle s Levom idemo na večer. Amina! Imaš pitanje od moga Ajdina, da li si kad kupovao, pratite? Poštujem tvojeg prijatelja, tako da ću odgovoriti. Nisam nikada kupovao pratioce, zaista ne znam ni kako se to radi. Jednostavno, ja sam osoba koja, jednostavno imam taj stav da to ne možeš kupiti. Slavu niko ne može da kupi, ili te ljudi vole, ili te ne vole. Ja ću ti postaviti jedno banalno pitanje. Šta bi uradila da neko, da se neko ispovraća po tebi? Šta bi mu uradila? Evo, na primjer, meni sad muka, ja se ispovraćam po tebi. Što ne gledam situaciju, gdje sam povratila na me.
Evo jedan mini story time mogu ispričati s obzirom da niko je ne zna i neću govoriti ime, tako da je to okej. Okay. Uopšte sam smišena i ne znam što nije. Ja kad ispustim dušu na tebe. Nije zbog povraćanja. Krenuli smo mi na ekskurziju u srednjoj, četvrti razred, ajde mi smo došli. I prvo večer mi smo izašli na plaže, smo bili u Italiji, tamo blizu hotela je bila ta plaža i mi smo sjedli. Ona je bila strašno bizana za mene i kad se napala je stalno tražila da ja budem tu. I sad njoj nije bilo dobro, bila su tu ležaljka, ja sam sjedla i ona je legla meni ono glavom u krilo. Onda je bude lakše jer zna da sam tu. I sve okej, okay. Njoj je došla muka u jednom momentu i došla pedagogica da je pita kako je. Pedagogica je normaka koji traži joj da ustane. A najjača mi je pedagogica u cijeloj toj priči. Kako je ona tjerala da ustane, ona je krenula ustati i povrati na mene i na pedagogice na noge. Pedagogice. Ali ja sam puno moj trenerci na mim patika. I bilo ti žao? Ja mi neće, ja pišao kako drugo, sva smrtim kod nam, sad ću ja povratiti. Jedino dobro što je izašlo iz tog mjesta, u tom momentu svi ću jedan moment. Koji ti deo dup se obučeš? Nije, ne, ja pratio do hotela da sam im pre. A ja da... Ja kao oto. Povraćana idem. Da li neke osobe iz prošlosti s kojima tad nisi bio toliko blizak, te sad godaju da te iskoriste zbog stvari koji su se tako prijeli? Naravno, naravno. To se apsolutno mislim što bi ja to krio, to da, je njihova, to je njihova sramota, vjerojatno će se sad i prepoznati te osobe. Također. Meni je to i cilj i treba da se prepoznaju zato što ne javljam se iz tog razloga zato što sam neke stvari shvatio. Ne, nije to, ja se na primjer mogu i ja, mogu ti odgovoriti na poruku sve se tu a, nije mi to. Meni je generalno iskreno zbog toga u jednom momentu se razvio bio problem da nisam voljela da idem niti u neka društva s kojima se dugo nisam vidjela, da. Niti u nova družba jer mi se nekako u tom momentu razvio bukvalno anksioznost, zato što da. Znam da kad sjednem s njima, ako mi nisu poznati ljudi s kojima se ono družim, provodim vrijeme, obično sjednem se s ono i kako se usplovu na YouTube, kolika je zarada od YouTube-a, ispituju me i a kakav je ovaj, kakav je ovaj, i onda a, ja ljudi sjednem, bukvalno ovako i ne... Ljudi moraju da shvate da mi, aj kao javne ličnosti, da mi mrzimo da pričamo o tome. Zaista mrzimo, mi volimo da pričamo. O bilo čemu drugom. Znači, napolju je sunce, danas bilo, išao sam da kupim hleb, kakav hleb sam kupao. Preću o tome da pričam nego o svojim zaradama. I za kraj imamo jedan izazov i tako moramo video da odjavimo. Dobar. Moramo da se zamijenimo za outfit. Ti ćeš se obući u muštvo kao majicu. Neću da menim outfite sad sa tobom, neću. I čao ljudi svima. Ja sam Amina, a sa mnom je... Cale official. Tako je. Tako je, Cale, što ćemo da stavimo? Ovo je poniženje level na maks. Mislim sam da mi je na TikToku ponizilo na... A ne, ne, ovaj video je već potpisao. Šta je sljedeće? Postavlja se pitanje. Hvala ti na ovom poniženju, Cale. Legenda si. Rukuj se sa mnom, Cale. Hvala ti, Cale. Tako da, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da se... Cale, ne ulazim u video. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Hvala vam što ste nas gledali do idućeg viđenja. Znate kako ja uvek kažem. Share, like, subscribe i ostavite komentar. I za kraj ovog videa šta? Ljubimo vas!